šta reći, danas je veoma tužan dan. Kao što svi vidimo i čujemo i čuli smo, prisustujemo tužnom događaju, ispraćaju naše dragi kolegice Usnije. Meni je lično mnogo teško, kao i svima ovdje u sali, a verujem i mnogobrojnoj publici širom sveta. Ne znam, za njom sam mnogo putovala. Neki naš razgovor, neki naš sastanak, postoji
puno, u društvu bilo je puno srce i mislim da je puno značila za našu estradu, za sve ukupno našu kulturu. Drago mi je da je svoj dobar deo života provela sa nama. Malo mi je žao što odlazi da bude sahranjena u Skoplju, to je bila njena želja. Mislim da je mjesto tu jer je Srbija do neke ex-Jugoslavija iznedrila njeno ime i bili smo ponosni i bit ćemo ponosni na njeno postojanje među nama. Ja znam da sam ja počinjao karijeru, ona mi je uvek bila kao sestra, kao drug, prijatelj, kao pravi kolega, to nikad neću zaboraviti i bilo je časno družiti se sa njom, pevati sa njom, zabavljati ovaj narod. Tako da je to zaista se može reći jedno veliko ime ex Jugoslavije, a i šire.